kažem za ove nove gledalce da ne zaborave ostaviti subscribe kod druga, znači... Evo dobro pitanje, šta mislite o Visi? Šta ti je? Nemam imena. Šta ti je? Šta ti je? Internet mu zakrčuje, bre. Znači da se iskrepanje. Ovo će da se isjeće, ej. Nemoj opet, ne znam. Zabak ovo! Ja ne mogu da prestanem, bre.